Знаешь, что он падает на память, как смог Бугарскую? На... Vidz jedan, padem na pa. De, to mi visi odavno, de neki almast. Možda sam ti pričao, ali nisam raj možda pričao. Pozdrav, raj. Sestra mi ispriča. Pozdrav za Berin. Kaže... Možda, možda ovo, brati, onaj, istin događaj. Pa, većina ti vicijeva ima. Jesi, jesi, ima uporište. U istinitim situacijama. Kaže... Onaj, srela valjda ona neki dan profesor engleskog iz srednje. Pita ga, džačteto, profesore, ono stavno što ima, kako se tam vamo, džačteto, evo da kaj žurim, imam kurs njemačkog. Pisao gete. Što će čovjek, jer vidiš kako je vrijeme našlo. Dobro je, vrijeme nije moglo biti ljepše, sa. Vrijeme je idealno.